Ja sam Ivana Anđušić-Maksimović. Životna saputnica Danila Anđušića. Imamo sina Filipa, a ovo je naša priča iz mog ugla. On je onako u svom maniru poslao ružu. Nisam znala da mogu da padnem na tako neku foru koju nisam ranije uopšte volela. Ta kao neka veza na daljinu koju smo imali, ja nisam verovala u to i nije to bio moj fah. Sam taj početak je bio, baš smo bili dosta razvojenosti je bilo. I pričali smo o tome, kažem, ako me zaprosiš, reći ću ne. Jer ja sam pre onako bila baš vrtsko i onako volila sam da ugodim sebi i da stavljala sam sebe, da kažem, malo ispred drugih. Ja sam, da kažem, devojka koja voli veselja, da se popne na sto i da lomi čaše. Kada godinama nailaziš na zid, svako bi odustao. Ali su nekad bile situacije kada jednostavno ne možete saslušati. Kaže, ok, dobro, rekla si mi, ne mogu. I ode u sobu i prekine razgovor o tome. Gde vidiš da reči više ne pomažu, da prosto ne znaš kako da ga prizoveš, nikoga ne sluša. Drugo dete. To ono je stvarno velika želja oboma i meni je želja da imam ćerku. Zamisli ja da nemam ćerku, ja to ne mogu da zamislim. U 2013. godine sećam se posle leta, iako sam ja to leto imala mediteranske igre, bili smo u Turskoj, tamo sam upoznala sjajne košakaše i divnu ekipu, između ostalog i Đorđa Drenovca koji nam je sad kum. I družili smo se tamo i eto, to je tako sve neke divne uspomene, divna druženja i prijateljstva. Posle toga je bilo košarkaško evropsko prvenstvo u Sloveniji, koje sam ja onako sa svojim roditeljima i porodicom ispratila, jer sport je nama u krvi i volimo sve to da gledamo. I pored naravno svih tih sjajnih momaka, on je meni onako zapao za oko i ja sam njega zapratila na Twitteru i na Instagramu. Ajde, šta ima veze, ne samo njega, nego još nekoliko, da kažem, ljudi, ali on mi je onako baš zapao za oko. I posle toga, da li je to bio septembar, u jednom klubu, posle nekog vremena, već ono, posle ponoći, prilazi Đole za naš sto da se pozdravi i dajemo sa njim. Tad smo se prvi put onako upoznali i ja kao, pa čekaj, zar to nije momak, aha, i onda sam počela onako u glavi da sklapam kockice. On je onako u svom maniru poslao ružu kao, eto, gest pažnje. Ja kažem, nisam znala da mogu da padnem na tako neku foru koju nisam ranije uopšte volela, ali onako to mi je skroz bilo zanimljivo. I sutran, eto, u stvari to večer čak, ja mislim da sam mu poslala poruku na Instagramu, hvala na divni pažnji. I sutran je već usledio odgovor i organizovali smo da se vidimo, iako je on već narednog dana putao za Španiju. Tako da je sve bilo brzinski to upoznavanje, ali usledilo je jedno, dva, tri meseca skajpovanja i, da kažem, dopisivanja i priča u kasnu noć, tako da smo onako imali dosta vremena da se upoznamo na taj neki način koji je meni onako baš dragocen. Ja sam bila nesigurna par meseci, jer prosto je ta kao neka veza na daljinu koju smo imali, ja nisam verovala u to i nije to bio moj fah, tako da, jer starta to za mene bilo nešto lepo, čisto, zanimljivo, ali ko zna da li to može da ispade nešto ozbiljno, jer zaista nisam verovala u te veze na daljinu. On je od starta bio, ne, to je to, vidjet ćeš, mi ćemo da se venčamo, mi ćemo da živimo zajedno. On je od starta bio taj koji je to onako potencirao. Ja svaki put odmahnula glavom i rukom kao, ma nema šanse. Ali, da kažem, to veče nije mi izgledalo kao nešto da će biti ozbiljno. Prosto, da kažem, i zbog muzike i plesanja i svega toga nije bilo prilike za taj neki, da kažem, bolji kontakt, razgovor i ostalo, ali da me borio s nogu jeste.
Sole prilačili visoki momci, iako nisam imala ni jednog, u stvari jednog možda visokog momka, ali ta neka njegova visina i taj neki njegov stav, toliko onako samouveren, svestan sebe, a opet pogled mu je bio tako nežan i mio, baš onako odavao je utisak kao neko s kim, u čijoj blizini želiš da budeš i da te i sasluša i da tvoju pažnju održi i da kad te gleda, gleda tebe, ne nešto sa strane. Joj Bože, to da mi sad neko kaže, ja bih rekla, ma nemoguće da sam ja to uradila. Ali osam mjeseci smo bili zajedno i usledilo letovanje u Turskoj. Krećemo i na aerodromu, onaj kroz onaj skener, prolazi njegov ranac i dečko ga je prepoznao i gleda ga i smeška se i nama kao u fazonu šta? Ja stojim iza i ne razumem. I on kaže, a pa lepo, želim vam svu sreću, ajde neki sa srećom pa da nam pričate. Ja ovako stali sa Lamišom, pa dobro, možda za njegovu sezonu, karijeru, možda za moje neka takmičenja, Lamišom, pa ja sad nemam takmičenja. I tu nešto tako proletelo u mojoj glavi i ja to prešlo preko toga. I tek kada se sve to desilo, setila sam se da je dečko u stvari pričao o tome, jer se prsten baš ovaj video na skeneru. Bilo je stvarno predivno, veridba jedna od, da kažem, kako sam zamišljala, ali ne uopšte u tom periodu. Jer nekako ja sam to zamišljala da zabavljanje traje, da mi živimo neko vreme zajedno. Mi smo sve tako nešto na nedelju, dve, pa se ne vidimo po mesec dana, pa opet nedelju, dve, jer ta pripreme za Rio su bile turbulentne, teške i sam taj početak je bio, baš smo bili dosta razvojenosti je bilo i dosta njegovih putovanja, utakmica, sve je bilo u haosu i nekako ošte nisam razmišljala. Pričali smo o tome, kažem, ako me zaprosiš, reći ću ne. I on kao, ma dobro, nećemo kao tome nikako. Međutim, to je jedno veče, prosto kako to sve izgledalo i kako to sve bilo, kad je on kleknuo i pitao, zaista nisam mogla ništa drugo da kažem, jer iako je po meni to bilo rano, zaista sam to želela, tako da je to 8 mjeseci. Ali dobro, kad znaš da je to to, onda je to to. Krenuli mi na plažu i sad kako smo krenuli uz hotel, bilo je onako one stazice drvene kroz plažu. I on kao, ajmo ovim putićem. Ja kao, šta ćemo, aj kao ne vezi, idemo do plaže. Krenuli smo tim putićem do jedne kućice koja je svetlela i činilo se kao da ima ljudi tamo. Ja kao, dajmo šta ćemo tamo, možda neki ljudi imaju večeru i nešto da im ne smetamo, otkud znam, prosto šta ćemo tamo? Ma ajde kao da vidimo šta ima veze, znaš, da vidimo kako je. Ja rekao, ajde. Vidim ja, nema tanjira, nema, onako, nema ništa što sam ja očekivala. I dok sam ja onako gledala oko sebe šta je ovo, bila baš iznenađena, on je kleknuo, izvadio prsten i tih nekih dve, tri rečenice koje izgovorio ja se ne sećam. Znam da u tom trenutku da ništa lepše nisam čula, ali to mi se desilo i na venčanju, tako da to mora da ima neke veze sa uzbuđenjem ili sa neizmjernom srećom. U svakom slučaju sećam se da je bilo nešto jako onako dirljivo i predivno, da ja sam u svojoj glavi zamišljala da mi je neki tiganj samo da ga onako zveknem po glavi jer pričali smo o tome da nećemo sada. A opet s druge strane, samo sam ga onako zagrlila i prosto naravno to je ono što sam želela i rekla onako da. A kad smo se vratili sa tog mora, sećam se, sedeli smo za stolom, prepričavali dogodovštine. I ja kažem, imaš nešto novo, imamo jednu novost da vam kažemo, mama bleda, tata bled. I oni su mislili da sam trudna. To im je onako bila najveća, da kažem, muka jer su igre blizu i kao nećeš valjda sad pa sve da baciš u vodu, opet s druge strane pa što i ne bi. Bili su onako ni tamo ni vamo, ali su znali koliko je truda stvarno i rada uloženo u sve to i oni uz mene naravno. I mislim da bi im to bilo onako baš da bi im teško palo, mislim s jedne strane, s druge naravno ne, ali opet. Iako imam nešto da vam kažemo i mama onako gleda i ja kao vadim prsten i onda oni kao uju, kao dobre, pa stvarno onako baš su se obradovali. Tate onako, da kažem, zagrcnuo se, ali bilo mi onako stvarno drago jer znao je da oboje
imamo prioritete, tad je Rio bio prioritet, njegov klub, da igra dobro, nije bilo vremena ni za svadbu, niti bilo šta slično, tako da stvarno su od starta, da kažem, podržali, bili veseli i srećni zbog nas i meni je to i bilo najbitnije jer mi stvarno njihovo mišljenje jako znači. Prosto nisam mogla da zamislim Rio bez njega, tako da iako, da kažem, nije uspeo da bude deo tima košarkaškog, svakako je bio deo mog tima. A razdvojenost je jako teško padala i pogotovo meni, verovatno i njemu, ali iz mog nekog ugla je stvarno bilo baš teško i dosta tih osjećaja i raspoloženja, dizanja i padanja i prosto kad hoćeš sve da ostaviš i da odeš. I kada ti je loš trening i loš dan, nema njega da samo te zagrli ili da ti nešto kaže ovako usmeno. Ali sećam se da nam je tada računi za telefon su bili neverovatno veliki. Prva rečenica posle našeg venčanja, odnosno kako sam rekla da, je bilo, slušaj, dve nedelje je maksimum da budemo odvojeni. Znači to zapamti od sada pa za zauvek. Dve nedelje i to je to. Tako sad stvarno trudimo da ne pređemo te dve nedelje jer kada se setimo toga stvarno je bilo baš teško. Ja sam se dosta promenila. Sve je to tako bilo bajkovito da prosto nisam ništa manje očekivala ni od venčanja. Planirali smo svadbu i dalje nama to, da kažem, želja i desit će se pre ili kasnije jer toliko prijatelja i porodice nije bilo s nama na Santoriniju te godine. Ali uspjeli smo tih nekih 17 ljudi da povedemo sa sobom i da organizujemo sve da bude kao iz bajke. I svi su, da kažem, živjeli tu našu bajku 4 dana i evo i 5 godina kasnije svi se toga rado sećamo i samo nas pitaju a kad ćemo opet, tako da i to nam je u planu u budućnosti da se vratimo na mesto zločina što se kaže, ali opet ja sam, da kažem, devojka koja voli veselja, da se popne na sto i da lomi čaše, tako da svadba nas svakako čeka pre ili kasnije. Sve ovo vreme kako se borio uopšte sa svim svojim padovima u karijeri, odnosno trenucima kad mu nije išlo, kad mu zaista nije išlo, još mu treneri nisu pomagali koliko su mogli i kako je on izašao iz svega toga. I ja kažem, Bog nam je poslao mog psihologa s kojim radim evo već koliko godina, koji je počeo s njim da radi i zaista doprineo da Danilo izađe iz cijelog tog bunara koji je trajao možda 4 godine otprilike i dođe do toga da stvarno bude mentalno jači od mene i stabilniji od mene i samouvereniji i da ide sada kada ja imam neke nedoumice u vezi mog sporta ili posla, on je uvek tu kao zid i stena koja ne može da se pomeri. I prosto kada vidim sad osobu koja je, da kažem, sazrela i postala posle svega toga, budem jako ponosna i strpljivo čekam ono što mu sleduje jer zaista verujem da sav taj rad i trud i rad na sebi prvenstveno, onda i na svojoj veštini naravno se isplati kad tad, a onda stvarno može da kaže da je sve to bio samo njegov trud i njegov rad i da mu niko sa strane nije pomogao. Nije isto kada se ti boriš na svoj način, a taj neko sve vreme te minira i ne želi da se potrudi. Danas je želeo da se trudi i radio je na sebi, ali su nekad bile situacije kada jednostavno ne može da te sasluša. Kaže, ok, dobro, rekla si mi, ne mogu. I ode u sobu i prekine razgovor o tome. I onda kreneš da vičeš, kreneš da nekako da mu kontriraš, da nekako da probaš da mu probudiš neki inat, neki bes, prosto nisam znala. Jer ja sam kao mlađa palila na inat. Mene kada su provocirali, ja sam tada najbolje rezultate gađala i prosto kada su me omalovažavali i govorili da je zbog mog oca sve to, da je moj otac sve to napravio, kako ja to ništa nisam zaslužna, to je mene sve u stvari dizalo i davalo mi snagu da ja stvarno pokažem ko sam i šta sam i da moj otac ne može tamo da puca centar umjesto mene. I onda sam nekako pokušavala da to prenesem na njega, da mu probavim te neki bes i inat, ali
I to često nije palo i moguće da mi je to, da kažem, da su mi ti trenuci bili teški, ali tada je psiholog Đorđe uleteo i zaista i dan danas je onako naš glas razuma, što se kaže, i onako nezamenjiv u svakom smislu, tako da, eto, ajde da kažem da je sve taj neki moj trud i još Đorđe da je stvarno doprinio na kraju da on čuje sve to što smo govorili i da krene da radi na sebi još bolje, neke te razne tehnike, da radi na svojoj košarci bolje i da, eto, sad ima super rezultate. Plakala jesam. Znaš kako, ja stvarno jesam osoba koja je dosta emotivna i pogotovo u poslednjih, otkad imam Filipa, to je strašno. Postala sam baš emotivna. Ali često to bude kada sam sama, u svoja četiri zida i kad nema nikoga i često ne kažem nikome, pozovem mamu i čim čujem njeno ćero, molim ja, barica na podu. Medalja je bila moj san, eto, koliko 21 godinu, ajde da ne kažem od početka, ali nek bude i 12 godina, ti sanjaš taj san i radiš na tome ko luda. A opet želiš dete kao nešto što ne može ni sa čim da se meri, prosto kruna svega, najveća ljubav, najlepši osjećaj. I bilo nam je zaista teško, imali smo i pehove i trenutke kada sam ja padala u depresiju jer to nije dolazio u trenutku kad sam ja želela, na način na koji sam ja želela, što sve nije išlo svojim tokom u tom trenutku kada sam ja zacrtala, ali u trenutku kada sam ja odustala od pokušavanja i poželjala da se vratim da pucam jer ne mogu više taj teret psihički da izdržim, on se desio baš u tom trenutku kao eto neki znak da eto, ne treba nikada odustajem ni za šta, da sve mogu da ostvarim što želim. I zaista svaki njegov osmeh ono govori koliko je željeno dete i koliko se oboje trudimo da mu svaki dan bude predivan i da bude, da odrasta u porodici puno i da kažem sreće i ljubavi. Ne mogu ništa da merim sa tim, zaista. Pa čak ni medalju, pa čak ni balkon, koji su za mene, da kažem, vrhunac mog posla, moje karijere, ovo nešto što ostaje iza mene i bit će zauvek tu i pričat će o meni, tako da, eto. Najlo je odličan otac i taj video koji je bio spontan. Oni su pokušavali da snime akciju 5:0, to im je bilo zanimljivo jer da Filip, otkako je prohodao sad, da li 6-7 mjeseci, koliko je, ne, on je prohodao s 11, ali kad je počeo da sedi, on je već iz sedećeg položaja gađao na koš i pogađao. I naravno kad se rodio dobio je lopte i okružen je loptama, išao je na utakmice sa 3 mjeseca, prosto svuda je košarka i na televiziji i sve. Ali nekako nismo nikad forsirali kao je sad evo ti lopta, gledaj kako treba da šutiraš na koš. To je on sve nešto sam od početka i sve to bilo vrtoglavo, da on prvo gađa na koš ove visine, pa onda mu nije zanimljivo, nego kaže ovako, kao podigni. Onda mu ti podigneš za ovoliko, on gađa ovako i pogađa. Onda sedne, pa i sedeće gađa neke distance vrtoglave. Pa svačega je bilo. I onda posle karantina, sećam se jedno od prvih okupljanja kumova naših roditelja na selu, kao je da snimam 5:0. On trči za njima, bilo im zanimljivo koš, trči za njima i da on kao je da probamo da vidimo. I ja nisam bila ta tu, naravno ja sam bila u kuhinji, ali čujem neko se dere i vriska i cika i haos, Filip se smeje. Ja rekao, dobro, nema veze, pokazuju mi snimak, bila su dva snimka, jedan iz ugla moje svekrve, jedan iz ugla buduće snajke. I to se tako vidi u trenutak kad oni njega dižu, ja se ježim, kreću mi suze, ne mogu da verujem koliko je sve to stvarno iskreno i spontano na kraju. Iako su oni hteli da snime to, sve to tako bilo, nemaš ti vremena kada to da nam montiraš, da iz uglova, nema to, pratiš radnju i to ti je to. I mi smo razmišljali o tom videu da ga okačimo baš dugo, ali rekao, ajde, nećemo sad, nešto, dajmo, ajde, nemoj. I okači ga na svoj profil, ti ne možeš da veruješ šta je to bilo. Od toga da je L'Equipe francuski časopis do 10 miliona pregleda, do toga da francuski, američki Ellen Show i ne znam još koji da te zovu za prava, do toga da iz Kine prijatelj Danilov šalje kao vidi šta je izašlo kao ovdje na nekom kineskom sajtu.
to je 2-3 mjeseca su ljudi nama slali isečke iz novina, portale, gdje je sve, sav taj, gdje je izlazio taj video. Mi nismo mogli da verujemo da je to toliko da se proširilo. Svaki put kad pogledaš video, stvarno je to ta emocija i zašto ljudi ne bi prepoznali to? Ajde, trči! Idemo rogovi na leću. Ajde, O, još pogotovo što mi je sin pljunuti otac, ali dobro, ajde, samo da je živo i zdravo. Ali jeste, plan nam je bio i dalje, nam jeste da imamo veliku porodicu, ali ja kažem, toliko smo ambiciozni, u jednom trenutku želimo 500 stvari, ja kažem, deca nam jesu prioritet, ali vrijeme te nekako vuče da ako nije sad streljaštvo, onda je tu posao, ako nije posao, onda je ne znam ovo, i onda kao, aj, pa onda sad nije pravo vrijeme, sačekaj još malo. Tako da sve nekako vrtoglavo brzo ide, tako da ne znam da li ću stići do broja 4 koji sam planirala, ali drugo dijete svakako da, to nam je i želja i san i vola bi da se desi što pre, ali eto, kažem, to je uvijek onako kako Bog napiše, pa vidjet ćemo. Uvijek ponosno kažem kako mislim da je karakter izvukao moj, a onda kad krene da ga pokazuje, nije mi dobro. Ali šta ću? Volila bi da bude vaspitan kao Daniel, da imate neke, da ima manire, naravno. Ja se sjećam naših prvih izlazaka kada mi predrži kaput i otvori vrata od kola i ja van sebe, jer nikad to ranije nisam doživjela. Posle 7 godina bude to stvari koje on zaboravi. Moram malo da ga iskritikujem. Verovatno sad kako smo dobili dete oboje, smo nekako malo to sve stavili po strani i onako preče nam je da njemu udovoljimo, da njega iznenadimo, da sve bude po njemu potaman. Ali počeli smo opet da radimo onako na sebi, da se prisjećamo svih tih nekih stvari koje smo ranije voljeli i radili jedno za drugo. Da kažem, plus je što Danilo je stvarno dobar slušalac kad nešto pričam od toga da li bih voljela ovo da kupim ili tamo da idem ili ovo da uradim ili napravim. On to zapamti, ja ne znam, kao da negde zapisuje i prvom prilikom zaista da kažem nešto od toga onako čekira. Ali volim kada mi izmasira, volim kada mi donese voucher sa nekim spa tretmanom, volim kada mi kupi cveće jer ono pre to svaki drugi dan je stizao na kućnu adresu, onda neko vrijeme ga nije bilo pa kažem pa čekaj, zašto nema sada toga? Pričala sam mu pre, rekao nemoj da me navikneš, bit će ti teško. Odavno sam imala ideju da nešto krenem da stvaram, odnosno da nešto kreiram, to mi je odvijek bilo zanimljivo. Već i pre nego što sam ostala trudna s Filipom, bile su tu razne ideje, da kreiram neke haljine, sportsku opremu. I svašta nešto za što sam se odlučila, to je ostalo u vazduhu. Prosto nisam krenula kao ajde sa cijelim bićem, idemo, ulazim u to. Sad razmišljam, pa čekaj, zašto ja ne bi napravila sebi neku cool torbicu da kad prošetamo, ne znam, sat, dva, ja imam tako nešto. I dobra stvar je bila ta što nam prijatelji drže fabriku kože u Priboju, već 30 godina, 40. I tad smo se nešto sreli, pričali, ja s tad bakadesom razgovarala o tome, pa kao i kako imaš neki crtež, pošalji mi valjda od neke naše kože koja nam je ostala da ti naprim, pa da vidim. I to je tako bilo. Ja sam istraživala sigurno jedno mjesec, dva, sve moguće brendove koje volim. Htjela sam nešto da bude drugačije, da ne bude tipično, a opet da bude praktično za mame, što je teško spojivo. Ali na kraju smo došli do tog jednog ranca, odnosno torbe, ovog, koji kada se ovo popusti, možda se nosi na rame kao tašna, možeš je nositi kao ranac na rame. I ta prva koja je napravljena, meni je bila predivna i krenula sam da ih pravim u tri boje. Bile su šarene i toliko meni su bile predivne. Prosto kada sam ih ugledala, rekla sam ok, time treba stvarno da se bavim.
Sjela s Danielom, krenula da pričam šta ćemo, kako ćemo, ipak su tu i dosta ulaganja, kožu nabavljaš iz Italije, ako hoćeš kvalitetno da radiš, trebaš da platiš majstore koji su i skupi. Drugo, samo promovisanje, ne znam, trenutno preko Instagrama, to je mesečno, na mesečnom nivou dosta ulaganja. Šta ćemo da radim? Da li to vredi, ne vredi, hoću li da se ozbiljno time bavim? Međutim, kada sam videla te prve torbe koje su napravljene, kako su bile lepe i te prve, da kažem, kritike prijatelja, koje su stvarno bile pozitivne, ja rekao, ma ja idem u ovo, ulazim i to je to. I evo već godinu dana, Ivy brand postoji. Treba sad izađe drugi model, u stvari treći, jer ovo je drugi sa poklopcem, jedan je bio bez poklopca, odnosno ovako samo. Ovo je isto kao ranac, sad izlazi nešto više kao torba, onako duffel bag, kao putna torba. Biće tu još modela. Trenutno to drugo dete. To nam je stvarno velika želja o Boma i ja mislim koliko o tome pričam da će na kraju da ureknem samo sebe. Ne daj Bože. Ali to, ali neostvarene želje nam se svode više na putovanja. Mada sad kako smo, eto, da kažem, stambeno rešili pitanje, želja nam je da kupimo plac i napravimo vikendicu svoju. Iako imamo, da kažem, dosta mesta, što od svojih roditelja i prijatelja, želja nam je da imamo nešto svoje. Tako da sad, mislim da je to tu ideju da nam je karantin dao. Tako da to je, na kažem, nešto novo, ali jako živo i nešto čemu ćemo vratno raditi u narednom periodu. Ali ajde da kažemo, tih materijalnih stvari neka bude to i neke destinacije o kojima smo maštali prošle godine za ovu, a pomerili. Ali prvenstveno je to proširenje porodice, to je stvarno želja koju oboje imamo. Mislim da bi mi teže bilo da sam izabrala za muža nekog čoveka koji ima standardni neki posao, kancelarijski, koji nije u sportu nego u nekoj drugoj branši. Mislim da bi to bilo dosta teško i da bi dosta teško bilo održivo. A ovo već sada, verujem da je teško mnogima, ali prosto kada ste iz istog sporta ili posla, nije teško, pritom da ovo mi uopšte ne otežava posao, tako da stvarno mogu da kažem da imam sreću.